Poštovane kolege, kao što znamo, ovi zakoni su stigli po hitnom postupku. Verovatno, jedan od najvažnijih zakona jeste ovaj zakon o izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, ali s obzirom na činjenicu da je vama, kako predstavljate javnosti, penzionerima, budućim penzionerima, i kompletnoj naciji toliko bilo hitno, govori podatak da se ministar nije pojavio na sednici odbora za budžet. Moram priznati, slušajući raspravu i u petak i danas, da je mnogo kvalitetnija bila rasprava na sednici odbora, iako u njoj nisu učestvovali predstavnici ministarstva, to je kada su postavljali poslanici Srpske radikalne stranke pitanja, nisu odgovarali, ostali smo bez odgovora. Imali smo kvalitetnu raspravu sa predstavnicima vladajućih stranaka koji su članovi odbora, nego što smo to mogli da čujemo u petak i danas, jer danas smo mogli da čujemo ko se kako oblači, ko je više kriv, ko je prevario narod, ko je šta tvitovao, ko je šta pisao po društvenim mrežama, a zaboravljamo da nam je ono što je zaista najneophodnije, jeste kvalitetna i zdrava rasprava. Zdravu raspravu nismo ni mogli da očekujemo i zbog činjenice da niste uslišili molbu Saveza penzionera, kako Srbije, tako i Autonomne pokrajine Vojvodine, koji su zamolili za malo više vremena kako bi se upoznali sa ovim izmenama i dopunama, jer ono što je ostalo zaista nepojašnjeno do kraja jeste modalitet. Kao što znamo, ranijih godina modalitet povećanja penzija je prosto bio preciziran zakonom. I tada smo imali različite modalitete u prethodnih, ajde da kažem, 20 godina, bilo je različitih predloga i zakonskih rešenja. Da li su to troškovi plus primanja, pa da li su vezani za inflaciju, da li sa porastom BDP-a, bilo je, kažem, različitih modela. Često su ti modeli menjani, jer kao što znamo od buldožer revolucije koja se desila Srbiji, Srbijom upravlja Međunarodni monetarni fond i njihovi predstavnici, koji naravno imaju za cilj da bi bili stalno angažovani i zarađivali svoje plate u interesu svom, terali države da se uzajme što više, da uzimaju što više kredita, kako bi oni svoj proces rasparčavanja, rasturanja određene države i završili, odnosno nikada do kraja, kako bi uvek bili angažovani. A sada možemo da kažemo da se to nešto odnosi na nekih 0,3 koji ste vi jednim članom zakona novim izmenom, odnosno dopunom, odredili, koje ne znamo šta znači. Da li to znači da vi već unapred znate da će u narednoj godini biti više u budžetu, ne znamo da li će možda 2020. biti 0,6. Ono što je apsolutno nepojmljivo jeste da se ukida formula, a davanje diskrecione mogućnosti vlade da odlučuje o usklađivanju penzije i samom povećanju jeste potpuno suprotno od onoga za što se vi, makar javno, zalažete. Vaša vlast, od kada ste preuzeli, vi ste govorili da se često poredite sa zemljama Evropske unije, sa zemljama koje su izuzetno razvijene i koje imaju razvijenu ekonomiju. Pa se postavljam pitanje i vama, a koja to razvijena država u svetu ima ovakav model koji ste vi predložili? Ili možda smatrate da su Maroko i Alžir neke zemlje koje čiji model treba da se ugledamo i koje trebaju da budu put Srbiji ka vođenju kvalitetne ekonomske politike? Ono što smo mogli da čujemo na odboru, a s obzirom da nismo mogli da čujemo od predstavnike ministarstva, pa ću se ja moja kritika i govor više bazirati na to, je da, ne znam kako nekome nije jasno, ali nama je svaki čas i više puta pokušavamo da se nametne jedna potpuna floskula koja je neistinita, a to je da se obračunski period
vraća na nivo 2014. kaže sa uvećanjem, što je, mislim da smo tada i dokazali i na odboru da je to nemoguće, jer vi ste tada onda izrekli i da ono kako ste zatekli morate, kako ste rekli tada, kada zateknete kasu koju ste zatekli, onda morate da zovete i Međunarodni monetarni fond, koji, ponovo kažem, nisu ništa do uterivači običnih dugova. I ono na čemu trebamo da preciziramo zašto i kako verovati, jer ovde pričamo o opoziciji koja treba da se predstavi i da radi u interesu svog naroda. Mi smo i prihvatili i rekli da je ovo istorijski moment, da s obzirom da je, ajde da kažemo, kroz privredni razvoj, ekonomski razvoj, investicije koje su stigle, i tu moram opet da podržim predsedavajućeg odbora koja, citiram, je rekla da su finansijeri uglavnom stigli sa istoka, ne sa zapada, i drago mi je da je tako, jer konačno i vlada Aleksandra Vučića shvatila da je najbolja politika, politika Srpske radikalne stranke, a to je da su nam prijatelji na istoku, da treba da sarađujemo sa istokom. Podsjetiću vas da je pre više od 15 godina i profesor dr. Vojislav Šešelj posle buldožer revolucije govorio da treba da se okrenemo Ruskoj federaciji, da će Ruska federacija stati na noge i da treba blisko sarađivati sa Kinom. Tada se većina poslanika smejalo takvoj politici, a danas vi sa ponosom govore o investicijama koje stižu i iz Kine, i iz Ruske federacije, iz ostalih zemalja sa istoka. I eto, ponovo, ako ništa drugo, jedne ozbiljne konstatacije da Srbiji apsolutno ne treba ovaj strmoglavi put ka Evropskoj uniji, da ujedno kad pričamo o velikim investicijama priznajete da stižu odande odakle treba da stižu, ali jednu stvar moramo da konstatujemo. Ne može biti uvećanje. Možemo govoriti o tome da se obračunski period vraća na 2014. godinu, a onda kada vratite, onda novim modalitetima koji ne smeju da budu nikako ostavljeni kao diskreciono pravo vlade, već mora biti zakonski rešeno. Zna se kako se rešava, kao što je i do sada bilo rešeno, jer se u predlogu zakona nigde kada ste govorili nije, ne piše šta smatrate vi pod terminom finansijske održivosti. Onda se očekuje i zaista smatramo jednom floskulom o tome da vi kažete da brinete o interesu naroda, jer, kao što je rekao i u uvodnom, slobodno mogu da kažem, predavanju, ekonomskom predavanju Vojislav Šešelj u petak, a to je da mi moramo da se kao država i vi kao vlada izborimo da penzije budu one najminimalnije što veće, i to je onda ozbiljan oblik socijalne politike, a ne ovako kako ste nam predstavili u novom zakonu, jer vi se hvalite činjenicom da penzije od 25.000 dinara će sada skočiti za 13,3%, a oni koji imaju penzije preko 120.000 samo za 8,4%. Zaista to je zabrinjavajuće kada se tako govori, ako vi zaista to ozbiljno mislite. Koliko ima tih ljudi koji primaju penziju 120.000 dinara i više, a koliko onih koji su primali 25.000 dinara? S druge strane, vi ste o penzionerima koji su najviše stradali u prethodne 4 godine govorili kao investitorima na toj sednici, da su oni investirali u državu Srbiju, iako ste im u predizbornom ciklusu obećavali da ni jedan penzioner u Srbiji neće stradati, i tu smo slobodno mogli da vas podržimo, jer tako je, trebali su da stradaju, da se ukinu mnoge vladine agencije, da su plate abnormalno velike, mnogo finansiranja velikog broja nevladinih organizacija i mnogih drugih radnika u administraciji, ali u penzije nije smelo da se dira. I postavlja se onda pitanje u šta su to penzioneri investirali u prethodne 4 godine. Da li su investirali u onog kriminalca Blagoja Spaskovskog, kadra Mlađana Dinkića, koga ste prisvojili,
koji je pravio takvu dubiozu da još 20 godina otimanja penzionerima ne bi mogao da pokrije rupe i hvala Bogu dođoše Kinezi i nadam se da će umesto fotelje zaslužiti konačno mesto gde i treba, a to je da je Srpska radikalna stranka došla na vlast, bio bi tamo gde mu je i predsednik tadašnje stranke Mlađan Dinkić i ništa drugo nego u zatvoru. Da li je taj novac otišao na finansiranje svih onih šminki, skupih ručkova i večera ministre Zorane Mihajlović? Da li je taj novac otišao za one potporne zidove na koridoru 10 koji su padali gde opet učestvovala niko drugi nego Zorana Mihajlović i ko zna kako nameštala tendere? Da li je deo tog novca otišao i za one za koje ste rekli da treba da se pokrije ona kriminalni ugovor vezan za bus koji ste isto obećali da ćete ukinuti, pa kad ste makli Dragana Đilasa, vama se usladilo i isto to nastavili da radite? Ili je možda otišlo za ove novogodišnje svetiljke? Evo dok sam dolazio danas u Skupštinu, vidim da iako je tek septembar mesec, već se postavljaju po Beogradu, a koštaju ni manje ni više od 300 miliona. Onda se tu govori o odgovornosti prema onim ljudima koji kažete da su investirali u našu budućnost, investirali i izvukli iz krize našu zemlju. Da li je kriza bila velika? Jeste. Da li je neodgovorna prethodni režim iz 2008. godine uradio nešto što nije smeo da uradi? Nije. Da li je neosnovano podizao penzije? Apsolutno jeste. Da li je to radio mimo bilo kakvog privrednog rasta samo da bi kupio izbore? Jeste, i 2008. i 2012. Ništa sporno. Zašto ste obećavali nešto što niste mogli da ispunite? Kako će ovaj sada model dalje da u praksi bude uspešan? Da li vi stvarno mislite da neko veruje da ćete diskrecionom politikom ubediti nekog da bude siguran, evo završavam rečenicu, da može da ulaže u sebe i sutra za svoje bolje sutra u starosti koje treba da dočeka? Hvala. Pravo na repliku narodni poslanik Aleksandra Tomić. Izvolite, koleginice. Mnogo razmišljanja, a sva pogrešna. Znači, ono o čemu smo govorili i na odboru i ovde, kada govorimo o investicijama, upravo govorimo o dobroj spoljnoj i unutrašnjoj politici jedne vlade, to je da investitori imaju mogućnost i sa istoka i sa zapada da finansiraju i otvaraju fabrike ovde u Srbiji, i to pokazuje upravo trgovinski promet sa zemljama Evropske unije, koje su 2/3, ona 1/3 su upravo kompanije koje dolaze sa istoka. I ono što je najvažnije, to je da se pokazalo na poslednjoj poseti Kini da je Srbija visoko uvažavana zemlja kao zemlja od najvažnijih partnera u programu Put svile 16+1 zemlje srednje i jugoistočne Evrope. Znači, zemlja koja jednostavno ima najveći stepen poverenja unutar Evropske unije, iako nije članica Evropske unije. To je jedno. Drugo, kada pričamo o ekskluzivnom pravu vlade i kad su u pitanju penzije, to je ono što je pokušaj da cela opozicija javnosti prikaže kako 0,3% rasta BDP-a, koje je vezano za uopšte visoki ekonomski rast Republike Srbije, je ekskluzivno pravo vlade da povećava penzije, što nije istina. To predstavlja jedan dodatak i nije vezan uopšte za metodologiju isplate penzija. Prema tome, vlada Republike Srbije, koja je odgovorna, želi da sa visokim rastom paralelno daje i visoke dodatke penzionerima upravo na osnovu toga da vrati ono što je onim zakonom iz 2014. godine smanjila, nezavisno od procenta koji se odnosi na sama uvećanja. Prema tome, penzioneri će u svoj ček ne samo biti vraćene penzije na nivo 2014. nego će dobiti ujedno i povećanje, što će dati mogućnost, ukoliko u sledećoj godini budemo imali i veće ekonomski rast od 4%, a to stoji u onom članu 80 i budžetskom sistemu 27e, da budu podeljeni privodite mnogo veća povećanja da dobiju svoju platu nego što bi imali po onoj formuli.
I na kraju da vam kažem, velika je sramota kad bilo koja institucija napiše u svojoj oceni i izveštaju da se mi vezujemo u tom pežurativnom smislu za ekonomski rast afričkih zemalja i Bliskog istoka. To je prvo uvreda za te države, jer u tom smislu mi želimo da uvredimo te države kako oni imaju određeni rast i sistem podele plata na jedan loš način. Izvinite, jedan Egipat, jedan Alžir. Reč ima ministar gospodin Đorđević, izvolite. Zahvaljujem. Pa ja ne znam odakle vama Tunis i Alžir, pretpostavljam da volite Tunis i Alžir, oni jesu prijateljski naše zemlje, ali ja bih vas pozvao da pogledate Austrija, Irska, Holandija, Danska. Mislim da će to da vam znači i ta imena i razvijenost tih zemalja, pa uporedite sisteme koje postoje tamo za penzije. To vam je odgovor. Mislim da ste slagali auditorijum i slagali javnost. Ovo je prava istina. Pravo na repliku, narodni poslanik Miljan Damjanović. Izvolite. Predsedavajući, zahvaljujem, a da zaista ne znam zašto je prvo dobio repliku poslanik Srpske napredne stranke, ali nijednom nisam spomenuo, ali nema problema. I pritom je govorila 3 minuta umesto 2. Ali u redu. Kada smo govorili, vraćam se na odbor, jer predstavnici ministarstva tada, da li je maca pojela jezik ili ne znam šta je, kada smo govorili o svim modalitetima, oni su se povukli i ćutali su. To da li ja lažem ili ne, uskoro će se videti kako će ovaj modalitet u praksi da izgleda, a naravno da ću uvek govoriti da je potpuno sumanuto sada ustanu svi poslanici vladajuće većine kojima je napisano da govore o tome kako je ovo povećanje penzija. Povratak na 2014. i povećanje. Odlično. Koliko je koštalo gorivo 2014. godine? Koliko je koštalo sve ostalo? Koliko su koštale osnovne namirnice? Koliko je koštao život? Koliko je koštala voda? Koliko je bilo šta? Evo grad, koliko je povećao sada sve ove nove dažbine? Infostan i ostalo. Koliko je tada bila penzija? Ajmo da pogledamo sve pokazatelje. I onda vi govorite, evo mi povećavamo. Nekoliko, i kažete onda, mi nismo smanjivali penzije onima do 25.000 dinara. Živite vi sa 25.000. Da vidim da li ćete živeti. Da plaćate stanarinu, da plaćate školovanje, da plaćate vrtić, da kupite deci hranu, osnovne potrepštine, da ne pričamo bilo kakvim ozbiljnim letovanjima, zimovanjima i bilo čemu. Lako je vama da govorite kad imate i upravne odbore i ko zna šta sve ne iz pozicije vlasti. Ali nemojte obmanjivati javnost da je sve isto i sada bolje. Po poslovniku, narodni poslanik Milorad Mirčić. Pa reklamiram član 107 i član 103, s tim što i vas upozoravam da ovo je posljednji put da ćemo tolerisati mi srpski radikali da se ministri ovako odnose i ophode prema narodnim poslanicima. Ministre, kolega Damjanović nije ništa slagao. On je samo na bazi korišćenja modela uporedio ovaj model sa zemljama gde se on koristi. To je tačno. Vi ste slagali, vi ste obmanuli. I to radite sa ciljem da ovaj model koji će se zasnivati prvenstveno na tome da li će statistički podaci koji će biti saopštene javnosti doprineti da se poveća penzija ili ne. Da li će vlada odlučiti da dođe do povećanja penzije ili ne? Da li će biti bruto društveni proizvod povećan ili ne? Da li će od tog povećanja biti 0,3% raspoređeno dovoljno svim penzionerima ili ne? To je suština. Kolega Mirčiću, samo mi recite kakve to veze ima sa članom 103 i 107? Ima sa članom 107 da se ministri upristoje konačno i da ne pokazuju tu vrstu arogancije i bezobrazluka. To je bezobrazluk, gospodine Arciću, a vi kao kolega naš treba da branite poslanike, vi kao najodgovorniji treba da upozoravate ministre. U buduće mi ćemo reagovati ili sa mesta ili ćemo na osnovu povrede poslovnika mnogo žešće odgovarati. Bolje vam je, ministre, da se ne smijete, sa radikalima nije preporučivo tako. Kolega Mirčiću, član poslovnika koji reguliše javljanje za povredu poslovnika predviđa da to bude odmah po učinjenoj povredi. U međuvremenu je kolega Damjanović govorio
dobio je pravo na repliku, tako da ste zakasnili sa reklamiranjem poslovnika. Pravo na repliku narodni poslanik Aleksandar Tomić, izvolite. Direktno pominjanje. Znači, kad pričamo o upravnim odborima, pa upravo onaj ko najviše priča je bio član upravnog odbora Studija B. Znači, ovde poslanici Srpske napredne stranke retko ko je član nekog upravnog odbora. To je jedno. Kad pričamo o kada govorimo o tome kako se isplaćuju penzije, znači formula se primenjuje ukoliko padnete ispod 11% BDP-a. Mi smo trenutno sa ovim povećanjima na 11,1% bruto društvenog proizvoda, što je vezano za zakon o budžetskom sistemu. Kada budemo imali veći rast, onda će ovih 0,3% BDP-a, koji se sada daje u vidu dodatka, povećanja verovatno biti veće. Mi se spremamo za veće ekonomske rast, za veću privrednu aktivnost. Za razliku od svih vas koji ste išli ispod, išli ste na pad privrednih aktivnosti i delili penzije iz kredita. Mi se u tome drastično razlikujemo jer imamo odgovornost prema narodu i građanima Srbije. Hvala. Reč ima narodni poslanik Goran Kovačević. Izvolite, kolega Kovačević.